U ovoj epizodi pričat ćemo o 3 načina ili 3 metode kombinovanja biljaka ili različitih manipulacija permamodelima koji će vas u toj sezoni dovesti do potpuno razgrađenog permamodela u kome možete direktno da sejete i sadite. Inicijator ove epizode je naša poštovanka Tatjana koja je na individualnim konsultacijama postavila pitanje da li će meni svake sezone biti potrebno punjenje, odnosno ona mešavina 3:2:1 za moje permamodele, jer već sada se pitam gde da nabavim tu mešavinu. Moj odgovor je da neće ukoliko pametno tretirate permamodele. Da biste razumeli priču o permamodelima, potrebno je da pogledate priču podzemni i nadzemni permamodeli. Zapravo to je naša epizoda na kanalu koju zovemo osnovnom epizodom za postavku permamodela. Da biste postavili nadzemne permamodele, potreban vam je kabasti sloj, sloj trave, sveži otkoz, seno, stajnjak, seno. Nadzemni permamodeli se postavljaju na ledini. Podzemni permamodeli se postavljaju recimo na već obrađenoj bašti, dakle ako nije ledina, i tu vam nije potreban kabasti sloj. I upravo tu dolazimo do ove sporne situacije. Kada želite da sadite i podzemne i nadzemne permamodele, u prvoj sezoni potrebno vam je punjenje za tunele i gnezda. U pitanju je mešavina zemlja, kompost, đubrivo 3:2:1. Ako imate veliku baštu kao što je ja imam, to su 102 permamodela. Nekada je vrlo komplikovano kada počinjete sisteme da pronalazite količinu zemlje za vašu potrebnu mešavinu. Ali dobra vest za sve vas je sledeća. Ukoliko dobro postavljate svoje permamodele, dobro uslojavate jer permamodeli su direktni komposteri, u narednoj sezoni neće vam biti potrebno ništa od navedenog. Zato želim u ovoj epizodi da vam pričam o 3 metode ili pametnih odabira kako ćete što pre još u toj sezoni doći do potpuno razgrađenog permamodela u kome direktno sadite u vlastiti kompost. Sve ovo što vidite oko mene su nekada bili nadzemni permamodeli zato što sam počela od nule. Možete da pogledate epizodu u kojoj su mi ovce prosto uništile sve i pojele sve permamodele, tako da sam morala da krenem i sama od kabastog sloja. Kompletna kasnoprolećna zona gde sam sadila krompir je takođe započeta od kabastog sloja. Postoji epizoda koja se zove Sve što treba da znate o sadnji krompira. Tu možete da vidite kako uslojavam tu kasnoprolećnu zonu. Zapravo, za uslojavanje vam je potrebno sve od navedenih resursa, ali dobra vest je da već u narednoj sezoni sadite u vlastiti kompost. Sada želim da vidite kakav sam rezultat dobila za jednu sezonu na većini ovih permamodela. Ako dobro uslojavate, radite dobar odabir kultura, mešovitu sadnju, o čemu ću sada da govorim, vi ćete na kraju sezone imati upravo ovakvu situaciju koju imam ja, gde vam nije potrebno punjenje za vaše permamodele, potrebno je samo da podignete sloj sena, napravite gnezdo ili tunel i sadite direktno u vaš kompost koji je pomešan sa zemljom. Ako stavite jak kabasti sloj u toj sezoni, taj kabasti sloj se neće razgraditi u prvoj sezoni, zato je važno da tako nešto ne očekujete. Ako stavite sitniji kabasti sloj, budite ubeđeni da će se u prvoj sezoni razgraditi. Šta raditi kada imate ovako krupan kabasti sloj i dalje na permamodelu? I dalje ćete primijeniti jednu od tehnika koju ću vam sada pojasniti. Malo pre ste videli permamodel sa jakim kabastim slojem koji sam koristila za sadnju krompira, ali sada se nalazim ispred ranoprolećne zone i svako ko prati kanal mogao je da vidi koliko je zapravo ranoprolećna zona imala tunela i gnezda i koliko mi je bilo potrebno punjenja za ove tunele. Zato želim da vidite koliko se ta investicija zapravo isplati. Ako sada postavljate svoju zimsku zonu, zimska zona ima smenu kultura, a to je ranoprolećna zona. Sve ono što investirate sada u svoje zimske permamodele je vama zapravo investicija u ranoprolećnu zonu. Tako je meni investicija u ranoprolećnu zonu zapravo pomogla da jako dobro nahranim svoju letnju zonu. Letnja zona se sada zatvara i ovde ide smena kulture. Ovde će takođe biti kasnije ne rano prolećna, već letnja zona, zato što se čitava ova zona pokriva. Zapravo, rezultat je veliki. Svuda gde sam stavila kartonske tunele, svuda gde sam samo napravila rezane tunele po Nadinom principu, ja sam sada dobila čist kompost i želim da to sada i vidite. Ovo je upravo jedan od tih modela rano prolećne zone koji ste imali priliku zaista
zaista puno da gledate. Prethodno je bila zimska zona koju ste također mogli puno da gledate i sada želim da vidite rezultat. Ja sam dobila ono što mi je trebalo. Dobila sam kompost na samoj gredici. I ovo ću sada da pokrijem. Lagano završava sezonu i bit će spremno za letnju sezonu 2025. Sada kada ste vidjeli neke od rezultata u prvoj sezoni, jako je važno da pratite kako ćete što pre doći do tih rezultata. Jedan od tih načina, jedan od te metode jeste sadnja krompira. Za sve vas dajem savjet. Pogledajte epizodu Sve što treba da znate o sadnji krompira. A zašto? Zato što se upravo nalazim na tom terenu gdje sam u toj epizodi postavljala jak kabasti sloj i uslojavala ove permamodele za sadnju krompira. Kabasti sloj je zaista bio debel i jak. To su oni najdeblji suncokreti koji su stavljeni, a vidjeli ste malo pre u jednom kadru. I kompletan permamodel se razgradio, naravno, osim tih drški suncokreta. Drški suncokreta vama ne smetaju u vašem permamodelu, malo ih pomerite i možete direktno da sadite. Suština je da ako imate gomilu kabastog sloja, jako je važno da sadite krompir. Budite praktični. Krompir će zbog svoje mikrobiološke aktivnosti u predelu gomolja najbrže da razgradi vaš permamodel. Može se desiti da ostane kabasti sloj, kao što sam rekla, to vam ne smeta, ali ćete dobiti fantastičan kompost na samoj gredici. Pogledajte, ako pratite tu epizodu, dakle ako se vratite na tu epizodu, vidjet ćete da sam postigla svoj rezultat. Pogledajte, kompletna ova količina kabastog otpada je postavljena da bih ja tu sadila krompir. I u toj epizodi sam rekla, ako ne znate šta da radite sa gomilom kabastog otpada, vi ćete onda da posadite krompir. Pogledajte, ova gredica pored mene, upravo ta gredica je u jednoj epizodi snimljena kao gomila kabastog otpada, gdje sam ja samo stavila sloj sena, pobacala krompir i stavila sloj sena. I sada na toj gredici zaista možemo zajedno da pogledamo rezultate. Kabasti otpad je i dalje ostao, ovaj koji je najdeblji. Vidite kako sam debele suncokrete stavila, ali vidite šta sam dobila ispod. Čist kompost. Još jedna sezona krompira i ja sam dobila čist kompost na gredici. Zato ću na kompletnoj kasno prolećnoj zoni koja ima jak kabasti sloj ponovo ove sezone da posadim krompir. Zapravo ja želim da vam kažem koliko je potrebno da budete mudri i da na praktičan način organizujete permamodele kako ne biste morali ništa da dodajete. Jer sada ja ću samo da ubacim krompir u postojeće permamodele, preko toga 10 cm sena i ja sam svoju sadnju završila. Ako ste na kraju sezone i pored toga što ste uslojavali i stalno radili nadogradnju, konstatovali da je vaš permamodel i dalje tvrd, da je zemlja ispod glinena, nemojte da vas to brine. Zato što se nekada permamodeli postavljaju na vrlo glinenom tlu, na ledini koja zaista dugo nije obrađivana i potrebno je malo više strpljenja i malo više vremena da se to humificira. Ali sada ću vam pokazati jedan trik kako ćete i na takvom permamodelu ubrzati humifikaciju. Rešenje je u setvi mahunarki, boranije, niski pasulji, soja, slanutak, grašak, bob, sve ono što možete da sejete kao monokulturu na takvom permamodelu. Dakle, budite mudri. Takav permamodel neće trebati puno resursa, puno nadogradnje, puno različitih tunela ili gnezda koje ćete praviti, zato što ćete raditi setvu mahunarke. Najbolje i najbrže mahunarke humificiraju takav permamodel. 24. oktobar je, ja berem svoje boranije, ali ovdje se nalazite u jednoj zoni zimnice koju sam objasnila u jednoj od lekcija i moram da vam kažem da je ta zona ovdje s razlogom postavljena. Želim dobro da humificiram ove permamodele i zato sam masovno posejala mahunarke kao monokulturu. Sada želim da vidite jedan permamodel koji je snimljen u epizodi Biljka koju stalno srećete, a ovo o njoj niste znali. To je epizoda o mišjakinji. I želim da pogledate kadar na 4,30 minuta, jer taj kadar je zapravo snimak ovog permamodela. To je jedan permamodel koji je potpuno zarastao pirikom i upravo vam pokazujem kako tu ubacujem mišjakinju zato što želim da se izbori sa pirikom. Pogledajte kakve rezultate sam dobila na takvom permamodelu. Takav permamodel koji vam je nekako
ili zapušten ili potpuno glinen i koji se nije humificirao u toj sezoni, samo ćete dobro da uslojite i posejete mahunarke kao monokulturu. Sad ćete vidjeti šta smo dobili. Znači, ona pirika na toj minutaži i permamodel koji je dao ovaj urod, ovakav rezultat. Ispod sam dobila čistu zemlju i ne vidim piriku. Dakle, ni tragova toj divljoj biljci. A sada ćemo vidjeti rezultat na ovoj glinenoj površini. Za početak želim da vidite treća berba nijske boranije. S obzirom da je kraj oktobra, sada ću sve to obrati i oborit ću ovu zelenu masu. Ali ono što pre svega želim da vidite jeste ovo. Ja mogu ruku unutra da uvučem. Ovo je bilo glineno tlo. Znači, to su odradile mahunarke. Prvo je stavljen debeli sloj permamodela bez jako kabastog sloja. Dakle, tu je bio neki sitni i kabasti sloj, otpaci iz bašte. Nakon toga gnezda gde sam posijala mahunarke i mahunarke su napravile jako dobru humifikaciju. Taj rezultat napravili su mikroorganizme u predalu korena. Svi znate o azotofiksatornim bakterijama koje se nalaze u predalu korena s mahunarki. Prema tome, tu je vrlo aktivan život. Zato takav permamodel koji ima monokulturu mahunarki je vrlo brzo razgradio sebe i razgradio tlo ispod sebe. Zato ako imate glineni permamodel, evo imate i drugo rešenje. I treći način ili treća metoda za brzo razgradnju vaših permamodela jeste primjena aktivatora. Aktivatori su nešto što najčešće zbunjuje poštovane, pa se nekako čvrsto pridržavaju recepta iz epizode Brzi aktivator trag biljke. Zaista i treba da se pridržavate recepta, ali zapravo šta je sve aktivator oko nas? Sada ću da vam izvučem kratak sadržaj epizode Brzi aktivator. Potrebno je 10 litara vode. Tu ćete staviti 3 kašike bilo kog stajnjaka, može 3 šake granuliranog stajnjaka. To ćete sve da promešate. Stavite 1 litru surutke, mleka, može da bude ovseno mleko, može da bude susamovo mleko, u zavisnosti od toga šta imate i u kom ste opredeljenju po pitanju vaše ishrane. I stavite 5 kašika šećera. Kada sve to promešate, stavite negde na toplo, jer sada već nemamo puno sunca, da se aktivira i nakon sat vremena možete time da zalivate svoje permamodele. Kada postavite nov permamodel, potrebno je da ga zalijete aktivatorom. Nakon toga, ako vidite da ne ide brza razgradnja, primenjujete svoje aktivatore. Ali aktivatori vam zapravo nisu obavezna primjena tokom sezone. Potrebno je primeniti ih 1 put, 2 put, eventualno 3 puta. Kao što sam rekla, pratite svoje permamodele. To su živi sistemi i sami ćete vidjeti da li se dobro razvija razgradnja. Ali šta nam je još jednostavan aktivator? Recimo slatka zimnica, imate epizodu na tu temu, koju možete vrlo lako da pripremite. Recimo, ostalo vam je u tegli džem koji se pokvario. Samo ćete staviti teglu džema od 750 ml u 10 litara vode. Sve to promešate i dobili ste aktivator. Zatim, bilo koje mleko koje se pokvarilo, koji stavite litra mleka u 10 litara vode, vam je aktivator sam po sebi. Svako tekuće biljno đubrivo na bazi azota, namerno držim mahunarke jer su one resurs za azot, vam je aktivator za permamodele. Đubrivo od kvasca, imate recept na kanalu, također vam je brzi aktivator. Sada pogledajte epizodu upotreba kuhinskih ostataka za plodnju baštu, jer tu vam govorim o brzom aktivatoru od starog hleba. Naravno, nemojte hleb da bacate, ali ako već imate stari hleb, onda od njega na vrlo jednostavan način možete da napravite brzi aktivator za permamodele. Permamodeli su živi sistemi. To su zero waste sistemi koji zapravo jesu direktni komposteri. Na taj način učite sam proces kompostiranja. Morate da im se prilagodite, da ih pratite, da osluškujete pravac njihovog kretanja i da se svemu ovome prepustite. Ja se nadam da vam je ova epizoda pomogla da se pripremite za narednu sezonu.